Gotovo svako drugo proleće bude hladno i kišovito, a sve se to često potrefi u vreme cvetanja ili u nekoj drugoj osjetljivoj fenofazi razvoja plodova. Loše vreme umanji prinos, a što je još gore i kvalitet, tako da i ono što se proizvede, teže se prodaje i po nižoj ceni, pa i ulaganja u đubrenje i pokušaj da se biljci da sve što treba da bi se oporavila, odu samo na stranu rashoda, ali bez efekta. Slično je bilo i ove godine. Ova godina, kao i evo zadnjih par godina, su specifične i jako teške. Izgubile se one klasične one godine koje su dobre za Boston od ranije. Lubenica voli sušno vreme i sušne godine, mi toga nemamo zadnjih par godina. Iz proleća smo imali jako kasne mrazeve, dugo do kraja aprila. Kasnili smo sa sadnjom i to što se bilo posadilo, to je bilo jako teško da se održi, da preživi te mrazevi, jako su pokrivene to bilo tunelima. Taj kišni period se nastavio i nakon sadnje. U ranoj fazi nas je tu kao grad, tako se biljke su jesu oporavile, ali je ipak ostavljali svoj trag. Možda ne toliko grad koliko to kišno vreme i taj višak vlage u zemljištu je napravio jako velike probleme u proizvodnji lubenice. Javljali su nam se neke bolesti koje se, kako kažu pojedini stručnjaci, nisu javljali jako dugo kod nas. E sada smo imali loše iskustva i sa takvim bolestima. To se naravno odrazilo na prinos, odrazilo se na kvalitet, tako da što se toga tiče nemamo baš nekih razloga niti da budemo zadovoljni, niti da se pohvalimo. Ružići uveliko skidaju bostan. Jedna njiva je već proređena, što se i lepo vidi. Približavaju se kraju parcele. Nedaleko odatle, na drugoj njivi, sadnja je bila kasnije i lubenice će stići za berbu za desetak dana. Rade sami, Milan, njegovi roditelji i sinovi. Uče se od malih nogu na rad. Radne snage niti ima, niti bi mogli da plate sa ovom cenom bostana. Mi uvek kad je pristojno onako godinu, nekim optimalnim uslovima, neki dobar, da kažemo, rod je recimo između 40 i 50 tona. To je onako, da kažemo, dobar rod. Dešava se neke ekstremne dobre godine da bude nešto malo više preko toga, ali to je retko. Da se sklope neke kockice, bude malo više. A ove godine još uvek mi beremo taj prvi bostan, pa nemamo tačnu neku računicu koliko će da rodi, ali ja mislim da će jedno možda 40-50% da podbaci rod u odnosu na neku normalnu godinu ili sezonu ili tako. Situacija je takva da je tržište problematično. Mi nemamo neko tržište što se tiče lubenice i iz godine u godinu se smanjuje proizvodnja lubenica, ali makoliko da smanjuje, mi dalje imamo problem sa plasmanom. Pa se onda mi prilagođavamo u suštini tu neku površinu koju sadimo iz više etapa da bi ne bi dolazilo nekog zagušenja, da bi imali produženu berbu i s tim neku dužu prodaju da bi mogli lakše da prodamo. Mi konkretno sadimo iz neke tri etape, bostan počeo od ranog, pa nešto srednje i nešto kasnije. Tako da ćemo imati mi neke berbe do kraja meseca avgusta, najverovatnije. Ali generalno ćemo morati do godine još da redukujemo i da smanjujemo, zato što i ovako redukovano ima problem prodaja i veliki problem. Nemamo dobar plasman. Ove godine veliki kupci i nakupci su naklonjeni lubenicama iz Srema. Razloga ima više, jedan je i što su loše vremenske prilike manje uticale na proizvodnju na oceditom sremskom zemljištu. Radimo mi jako dugo, imamo mi istoriju što se tiče proizvodnje lubenica, sve to stoji. Ali je ipak Srem neznatno bliže u odnosu na, što se tiče Beograda, kao da kažemo centar Srbije, u smislu da je veliki grad i velika potrošnja u Beogradu. Ali bliži je malo Srem od nas, imaju ipak više sela. Mi jesmo kao pojedinačno selo, kao jedno selo koje radi dosta bostana, da. Ali naša okolina nema neku proizvodnju. Dok je Srem drugačiji, ona ima mnogo više sela koje imaju bostan. I onda oni u zbiru imaju mnogo veće količine nego mi. I onda s te strane su interesantnije oni kupcima, zato što oni imaju mnogo veći asortiman, ipak. Tamo, a samim tim i mogućnost za neku verovatno bolju cenu. Ja sam uvek pričao kada je lubenica u pitanju, nije toliko važna cena.
bitno je da imamo rod i da to prodamo što rodi. A cena je tu nešto koje se prilagođavamo. Ove godine cena generalno nije loša, ali to nije pokazatelj da je dobra situacija. Trenutno je možda nekih 17-18 dinara na veliko, 20, ali dobra je cena, ali nema prode. Tako da ne znači nešto puno ta cena. Da imamo bolju prodaju, značilo bi ovako, ajde. Vidjet ćemo na kraju kako će da ispadne. Da ne ispadne, mi stalno kukamo da nešto ne valja, ali da je dobro, nije dobro. Šta će na kraju da ispadne, vidjet ćemo. Lubenice koje se ovde kupe za 17-18 dinara prodaju se u Beogradu za 50, ponegde i za 45 dinara. Izgleda da je posao prevoza od sat vremena i sedenja pored tezge isplativiji od proizvodnje ovih, za krajnje kupce, slasnih plodova koje treba samo da rasklade i iseku.